nikad nemoj da se vratiš kad već jednom u svet kreneš. Nemoj da mi nešto petljaš, nemoj da mi hoćeš, nećeš. Stihovima Mihe Antića počinjemo novo izdanje emisije Spona, a tema su seobe. Inspiracija za ovu emisiju bio nam je film Kuda dalje Jelene Radenović, koji smo nedavno prikazali u Beču. Ona u tom filmu govori o masovnom odlasku mladih ljudi iz Srbije, zvanično 30.000 mladih i obrazovanih devojaka i momaka svoje mesto po suncem potraži na zapadu. Ovde se naravno susreću sa brojnim problemima, a jedan od najvećih i najvažnijih je priznavanje i nostrifikacija diploma. Bečka promocija filma Kuda dalje i vrlo emotivne reakcije publike pokazala su pitanje koja su postavili. Kako ste vi to doživjeli? Da, zaista je ova projekcija bila vrlo emotivna i to je negde najvažnije za svaki dokumentarac, da nekako pomeri ljude, da ih pokrene na neko razmišljanje. Vrlo živ razgovor posle projekcije upravo je dokaz da smo, čini mi se, dotakli pravu temu, dotakli se pravih nekih problema ljudi koji žive u inostranstvu. Tad smo čuli s čim se sve, s kojim problemima se sve ljudi ovde suočavaju, sa problemom nostrifikacije diploma, sa problemom integracije, što smo mogli da primetimo da su ljudi vrlo osetljivi na tu reč, da ne žele da se integrišu, da žele samo da nastave neki normalan život da žive. Ono što je zanimljivo je kako su odreagovali publika i naše sagovornice u filmu kada je publika u Srbiji gledala film, rekla ovo su vrlo uspešne žene, a one sebe ne smatraju preterano uspešnim, smatraju sebe nekim prosekom u inostranstvu, baš kao i ovi ljudi ovde koji su večeras bili, dakle, veruju zapravo da žive nekakav normalan život, neki dostojanstven život, a ne neki uspešan. Tako da zanimljivo je porediti te perspektive publike iz Srbije i publike koja je večeras imala priliku da pogleda film. Tačno je, sam živjela u 5 različitih zemalja sveta i osjećala sam se kod kuće u svakoj od njih. Jedina razlika je bila što sam u nekoj stekla brže prijatelje i bila prihvaćena takva kakva sam, a u nekima sam morala da se promenim da bi bila prihvaćena. To je jedina razlika. Uglavnom, kulturološke razlike su jako bitne i to je ona osnovna spona, znači jezik i kultura moraju da se povežu da bi se osjećali kao kod kuće. U zemljama koje nisu imale neke predrasude o ljudima koji dolaze iz Srbije, sam se bolje osjećala, naravno. U zemljama koje su imale neke stereotipne slike o ljudima koji dolaze iz Srbije, tu mi je bilo teže. Bez obzira što svako od nas individua i na svoj način predstavlja sebe, stavljali su me jednostavno u jednu istu priču kao od drugih i nisu možda mi davali toliko prostora. Znači, to je sve individualno, ja sam se uvek borila da budem ja, neko ko dolazi iz Srbije, otvorenog srca, otvorenih ruku i neko me prihvatio, neko ne. Zanimljiva je opaska jedna od večerašnje gošći koja je bila tu, kada je rekla, pitanje je da li bismo radili sve te iste poslove u Srbiji koje radimo ovde, i zašto to tako romantično zvuči kada perete sudove u Londonu i Njujorku ili Beču, a tako strašno kada ih perete u Beogradu. A zašto zapravo ljudi ne peru posuđe ili bilo šta drugo slično u Beogradu? Zato što imaju podršku porodice, imaju podršku roditelja, prijatelja, nisu prinuđeni da to rade, nekako se oslanjaju na sve te stvari koje kojim se tamo nude. Ovde to ne može, ovde ste nekako prepušteni sami sebi, morate da se snalazite i da brinete o sebi u svakom smislu. Da li to znači da im ne treba novac, čak i osiromašeni roditelji mogu da popune neke njihove potrebe u budžetu, pa oni ne moraju da rade? Ne mislim da je tako. Mislim da zaista imaju veoma veliki nedostatak novca, ali da je ta neka crta razmaženosti dominantnija u Beogradu nego kada ljudi odu iz Beograda i kada moraju da se snalaze, kada sagledaju zapravo šta znači život na zapadu. Najvažnije je zapravo da primite tu ljubav i podršku i oslonac da imate u svojoj porodici, ali ne do 40. u smislu materijalnom, dakle, potrebno je da vas roditelji podrže, da se osamostalite. Nekako su naši roditelji bolećivi, pa
pa nas puštaju da budemo mladi i nezreli mnogo duže nego što to austrijski roditelji pružaju svoje deci. Naravno, mislim da možda i u inostranstvu roditelji preteruju, da su recimo tu jako surovi. Ja sam imala priliku u Engleskoj da budem, pa sam videla tu surovost Engleza prema svojoj deci. Na koji način surovost? Kažite mi odmah, molim vas. Da, pa oni su prinuđeni da se već sa 16 godina odsele od svog doma i roditelji ih praktično zovu samo za Božić. Dakle, ne znaju ništa o njima, šta se tamo dešava, kako oni žive, od čega žive, kako se snalaze, to više nije roditeljska briga. Oni smatraju da je to što su im dali život i omogućili im pristojan život do neke 16. godine sasvim dovoljan kapital da treba da nastave sami kroz život. Mislim, ima i onih koji su zaista samo puko razmaženi, ali ima i onih koji bi radili, ali zaista im se ne pruža prilika. Tako da... Zašto ne peru suđe? E, to je zanimljivo pitanje. Zašto se ne bave onim poslovima koje bi radili u inostranstvu? I pored toga što sam morala da se uklopim u te strane zemlje gde sam živela, imam i jedan izazov na ličnom planu, dakle udata sam za Holanđanina. To je jedna kultura fantastično ambiciozna, fantastično disciplinovana. I imali smo dosta izazova na tom planu da on prihvati jednu divlju devojku, u pozitivnom smislu divlju, koja opet ima neka svoja razmišljenja, svoje ambicije. Bilo je puno izazova na tome kako se družimo, ko plaća račune, ko će tu da ima karijeru, kako vaspitavati decu, da li smeju da idu bosi. Znači, to su neke razne životne, svakodnevne priče, ali opet mislim da je to jedan bogat brak, s obzirom da te dve kulture uspevaju i opstaju, i ja to vidim po tome kako su naše deca, koliko su srećni i ispunjeni, koliko pričaju oboje i srpski i holandski. Vi ste uspeli da se svojim kvalitetima i svojim znanjem nametnete Briselu i da vas prihvate kao ravnopravnog partnera u firmi, je li tako? Jeste, imala sam sreću da u Briselu poznam Belgijance koji su jednostavno podelili moju viziju i misiju i uspeli smo da pokrenemo jednu nevladinu organizaciju. Jako mi je drago što radimo u internacionalnom okruženju i što su prepoznali taj jedan talenat žene koje dolaze iz Srbije. Tako da jednostavno želim samim tim i da promovišem i našu zemlju i naše talente i jako mi je drago da ima uspešnih ljudi naših širom sveta. Nadam se da sam i ja jedna od njih. Kažu da smo sada po nekim novim statistikama najbrojnija emigracija, da je zapravo nas, samo su Jevreji i mi sada tako brojni u inostranstvu, a da smo sa druge strane među top 5 imigranata koji zauzimaju najviše pozicije u inostranstvu, pa to valjda nešto govori. Dakle, dajte da budemo tako dobri i u našoj zemlji. Ja nekako želim da i ovim filmom podstaknem naše ljude da ipak se zauzmu za svoje ideje i da bakar pokušaju u Srbiji, da probaju, da nekako probaju da se snađu. Jednako ažurno kako probaju kada odu u inostranstvo. Budite elegantni i glamurozni u važnim prilikama. Haljine po vašoj meri. Goldene na rada. Uživajte u novom izdanju magazina Kosmo, etnomagazin o našima i za naše. Kosmo, www.kosmo.at. Koliko god da putevi kojim kreću u osvajanje novih vidika nisu posuti ružama, mladi ljudi s naših prostora pokazuju izvanrednu hrabrost i sposobnost da stignu do ciljeva koje su pred sobom zacrtali. O tome svedoči priča Željka Gajića. Željko, vi ste došli iz Banja Luke i ne tako davno. Kad je Beč postao vaš grad? Pa Beč je postao moj grad prije godinu dana. Iako je moje opredeljenje bilo da prvo dođem da vidim da li je to što se priča o Beču i Austriji i tom bijelom svijetu, da li je to tačno i da li mogu naći svoje mjesto ovdje. Vi ste diplomirani pravnik. Šta je to što vas je pokrenulo na ovaj put? Što bi naš narod rekao, vjerojatno mi đavo ne da mira. Ja sam naučio i da radim i da guram.
poprilično da radim na sebi, tim ciljem sam i fakultet završio. Međutim, dole je poprilično teška atmosfera. Našao sam da jedan mladi čovjek u jednim takvim okolnostima koje poprilično smaraju i guše i ne daju mladom čovjeku da ispolji sve svoje sposobnosti, nekako se stvorila u meni odluka da probam da napravim taj iskorak ovdje. Ja sam dole imao i posao i radio sam i moglo bi se reći da sam bio na dobrom putu. Ja sam upisao postdiplomski studij iz političkih nauka, okolnosti su takve da moram i da radim i da privređujem. Evo, desilo se da sam i upoznao dobre ljude koji su mi ukazali povjerenje. Počeo sam da radim posao koji znam da radim, odgovoran posao. To je firma Stolex. Firma Stolex je građevinska firma, jedna jako dobra firma sa vrlo dobrim položajem na tržištu u toj branši, u tom sektoru. Povjerili su mi sektor logistike. Vozim auto jednim dijelom. Drugim dijelom rukovodim sa jednom malom ekipom od 6 ljudi, staram se o njihovim i radnim odnosima, jel? A ujedno i, ajde da kažem, neka moja, s obzirom da smo na ovu priču došli povodom visokog obrazovanja i rada ljudi sa visokom školom stečenom dole, a ovdje u Beču, u prilici sam i da neka svoja znanja stečena dole na pravnom fakultetu i poslije u radu kao pravnik da primjenjujem i ovdje. S obzirom da sam se uključio u ovaj studij, cilj mi je da završim taj studij, ujedno sa dosadašnjim stečenim znanjima, što iz prava, što iz nekih drugih oblasti, volio bih da to primjenim, da radim i da nakon toga zarađujem. Pretpostavljam da ste kod upisa postdiplomskih studija da ste se raspitali o tome kako to teče, kako vam se čini, hoće li to biti jedan težak proces za vas? Vrlo težak. Vrlo težak i morat ćemo naći restrikcije i u pogledu posla i u pogledu vremena koji treba da se posveti studiju. To će tek da bude problem, ali ne razmišljam o tome kao o nekom velikom problemu koji neće moći da se riješi. Ovdje je sistem poprilično, kako da kažem, slobodan, stimulativan, nije skup. Tako da, na stranu što Beč razvija, odnosno ima razvijen jedan akademski imidž koji se vrlo lako uklopiti ako ste iz te priče. Tako da, ne vidim da će tu biti nikakvih problema, učiti se mora, napredovati se mora, na sebi se mora raditi, na ovaj ili onaj način, a ja sam nekako upao u tu vodu i ta voda me nosi. Sama obrazovna struktura stranaca koji dolaze u Austriju između 60. godina, 70. pa do dana današnjeg se izuzetno promenila, tako da je 2006. godine u okviru savjetovališta za migrante u Beču osnovan projekat Perspektive, sadašnji AST, Anlaufstelle, koji je namenjen isključivo savjetovanju u vezi priznavanja stranih kvalifikacija u vezi daljeg obrazovanja. Savjetovalište za migrante u Beču koordinira između ostalog informativnim centrima za osobe sa stranim kvalifikacijama. Ti centri se nalaze u Beču, Lincu, Gracu i u Innsbrucku i veliki broj klijenata, čak do 30% koji dolaze u ove centre, dolaze sa naših prostora. Ukupna slika svih osoba koje se obraćaju infocentrima širom Austrije je takva da 40% osoba, otprilike 40% ima univerzitetske diplome, još 40% ima najmanje kvalifikaciju na nivou mature i ostalih 20% ima stručne kvalifikacije koje su ispod maturskog nivoa. Takva je i slika zapravo kod osoba iz bivših jugoslovenskih republika. I dalje smo pričali o seobama, a u ovom hramu lepote razgovaramo sa Milanom Simićem, čija priča o odlasku i o snalaženju u Beču je više nego zanimljiva. Milane, vi ste u Beogradu završili školu za više fizioterapeute i ta škola je trajala 8 semestara. Zašto ste otišli otuda? Jednostavno, perspektive nažalost u našoj zemlji nije bilo. Previše fizioterapeuta koje je završavalo fakulteta nije moglo da nađe zaposlenje, pa tako sam i ja krenuo tim zapadnim putem kako bih
što bi naš narod našao, što bi naš narod rekao, trbuhom za kruhom, jeli. Jeste li pokušavali da dobijete posao u Srbiji? Da, pokušavao sam, nažalost, na jednu prvu tužnu priču koju sam naišao, to je da za posao u Srbiji, za zaposlenje, za ugovor na godinu dana, nažalost, su tražili mito od čak 5000 eura za čoveka koji je tek završio i diplomirao. To je bila nenormalno visoka suma i naravno rešio sam da napustim svoju zemlju i krenem dalje. Beč je bio moja usputna stanica. Moj cilj je bio, jeli, još zapadnije zemlje, na primjer Švajcarska ili čak gore više skandinavske zemlje tipa Norveške. Ali, eto, imao sam puku sreću, upoznao ovde jednu ženu koja mi je jako puno pomogla, koja je prepoznala to u meni da mogu da napravim posao, bila spremna da zarizikuje i krenuli smo tim nekim putem koji, evo, hvala Bogu, danas je isplatio. Da biste počeli ovde da radite, vam je trebala radna dozvola. Kakav je bio put do tog magičnog papira? Naravno, kao i za svaki papir koji je ovde u Austriji neophodan jednom čoveku da bi bio normalan građanin ovog grada, tako prvenstveno za tu radnu dozvolu bio je jako težak i naporan put. Naišao sam na milion prepreka. Naravno, nisam gubio volju, nisam gubio nadu da ću to uspeti i nastavio dalje jer povratka nije bilo. Naravno, da bi se čovek uspešno integrisao u jedno društvo, mora prvo pričati njihov jezik. To sam shvatio vrlo ozbiljno. Skoro sam i završio sve potrebno što su tražili, nivo znanja nemačkog jezika koliko su mi tražili za nostrifikaciju, ali je bilo jako naporno i jako teško, jer puno je koštalo, zahtevalo je jako puno vremena, gde čovek mora i da radi i da se izdržava, a da pritom i uči jezik koji mu je neophodan kako bi bio dobar gost u tuđoj zemlji. Na svu sreću, upornošću i dobrom voljom vaše poslodavke, vi ste uspeli da dobijete radnu dozvolu, međutim, niste mogli da radite kao fizioterapeut i ne možete to još ni danas, nego radite kao maser. Kako se osjećate radeći posao koji je daleko ispod vaših kvalifikacija? Naravno, malo degradirano, moram da kažem, zato što često dolaze ljudi sa problemima koji na ovaj ili onaj način čuju da sam ja fizioterapeut. U nadi da ću im pomoći, vidim problem, prepoznam ga, ali tu se onda javlja taj zakonska, ta prepreka gde ja ne smem da im pomognem, jer još uvek moja diploma u Austriji nije nostrifikovana. Pred vama je taj zahtevni proces nostrifikacije koji takođe zahteva puno vremena, puno učenja, ali takođe paralelno morate i raditi da biste preživljavali u ovoj zemlji. Plašite li se toga? Pa ne mogu da kažem da se plašim, postoji ta pozitivna trema koja me naravno uvek samo gura napred. Nažalost, prepreka je puno, plašim se toga da neće ponovo nešto zaoštriti, jer je već previše uslova da bi jedan čovek mogao i da radi i da se izdržava, a da opet nostrifikuje svoju diplomu i bude srećan u svojoj struci. Tako da, puno je prepreka i plašim se da neće, kada ponovo odem, sad pošto konačno imam sve papire koji su neophodni, kada ponovo odem da predam za nostrifikaciju, da ne bude nešto ponovo drugo i ponovo zaoštreni uslovi koji već su previše teški za ispunjavanje. U prethodnih nekoliko godina se sve više i više osoba sa univerzitetskim diplomama obraća našim infocentrima. Put priznavanja diploma jednim delom zavisi od zakonske regulative i to pre svega u oblasti zanimanja koje su uređene zakonom. Sa druge strane, priznavanje tih diploma zavisi od potreba radnog tržišta. Prošle godine, znači 2015. je izašla studija Statistika Austrija koja opet potvrđuje tu pretpostavku da migranti tri puta češće rade poslove za koje su prekvalifikovani nego što je to slučaj sa osobama bez migracionog iskustva, tako reći, odnosno sa Austrijancima. Konkretno, 23,5% migranata radi poslove za koje su prekvalifikovani, dok je samo 8,8% Austrijanaca pogođeno ovom prekvalifikacijom, tako reći. Najveći deo klijenata se zapravo i nalazi u starosnoj grupi od 25 do 45 godina, kada su ljudi najproduktivniji, kada se najviše bave svojom karijerom i kada najviše mogu da pruže.
Naše kolege i koleginice trenutno u Beču savjetuju na 12 različitih jezika. I ono što je jako bitno je da ljudi mogu da se informišu o svemu tome na maternjem jeziku, odnosno nekom taj jezik nije maternji, ali drugi jezik eventualno. I ono o čemu mi, ono što mi pokušavamo od samog početka je da ljudi informišemo o tome da li je formalno priznavanje njihove diplome neophodno, odnosno da li je moguće, jer nije uvek moguće. Druga stvar je koju mi pokušavamo da razrešimo šta je sve potrebno za sve to, za proces formalnog priznavanja, odnosno koja je ustanova nadležna za to, kako funkcioniše taj proces, koji troškovi dolaze u tom slučaju, šta je sve od dokumenata potrebno, koji su prevodi potrebni, kako sve to funkcioniše. Takođe, mi pokušavamo da sve vreme trajanja tog formalnog priznavanja budemo u kontaktu sa klijentima i da im pružimo potrebnu pomoć, ukoliko je potrebna i pravna pomoć. I sve to besplatno? Sve to besplatno, da. Ono što je jako bitno naglasiti je da je savjetovanje u svim infocentrima zapravo namenjeno samo osobama koje već žive u Austriji. To kažem iz razloga što dnevno dobijamo pitanja putem telefona, putem maila, osoba koje ne žive u Austriji, koje tek planiraju migraciju, koje tek planiraju dolazak u Austriju. Nažalost, naši resursi nam ne dozvoljavaju da se bavimo svima, zbog toga smo ograničeni, znači samo na osobe koje već žive u Austriji. Jedna od onih koji me je savjetovali što za migrante u velikoj meri pomogla je doktorka Jelena Gajić. Njen put od stomatologa u Beogradu do uspešnog stomatologa u Beču nije bio lak, ali je svakako bio uspešan. Doktorka, koliko dugo vi živite u Beču? Od 2010. godine u septembru sam se preselila, znači 5 godina, 5 i po, tako da kažem. U Beču vas je, ako se ne veram, dovela ljubav? Da, jeste, jeste. Ja sam upoznala Dejana u Srbiji, iako je on rođen ovde, i odrastao ovde, tako da, eto, za njega mogu da kažem da je onako poluaustrijanac. Jer mislim da svi ljudi koji ovde odrastaju se za nijansu razlikuju od nas koji smo ipak iz Srbije, koji smo dole rođeni. Vi ste, kad ste upoznali svog sadašnjeg supruga, već bili završili stomatološki fakultet i radili ste u Srbiji. Je li bilo teško odlučiti se na taj korak, ostaviti taj život koji je tamo siguran, koliko god siguran, ali sve je poznato i otisnuti se u nepoznato? Da, bilo je teško. Bilo, ja sam bukvalno radila do avgusta 30. i 15. septembra sam se ovde preselila. Bukvalno je tako, nije bila laka odluka, ali kada sam ovde došla i kada sam se prijavila u stomatološku komoru, oni su rekli da zato što je Srbija nije pripadnik Evropske unije, da ja nemam pravo da radim kao lekar i da za to vreme mogu da radim samo kao asistent i kao dentalni higijeničar. Ja sam naravno za to na to pristala, jer sam znala da ću tako da stvorim poznanstva, kontakte i da ću prosto da dođem do većeg broja informacija vezano za moj posao, tako da sam sve vreme radila. I odmah sam krenula na kurseve, zato što sam ja tokom svog obrazovanja učila samo francuski i engleski. I tada sam bila poslata i u Perspektive, gde sam zapravo upoznala Milicu Tomić, koju ste vi već intervjuisali, i ona mi je onda pomogla oko nostrifikacije da me usmeri kako to ide, gde trebam da se javim, tako da mislim da je taj neki prvi korak same nostrifikacije potikao odavde. Odmah nakon što sam upisala nostrifikaciju, kratko posle toga sam ostala trudna, dobila sam ćerku, tako da sam sve vreme radila i bila trudna i završavala nostrifikaciju. Tako da bilo je stvarno jedan period koje, mogu da kažem sigurno dana, kojih ne želim da se sećam, ali sa druge strane, mislim, vredilo je, stvarno je vredilo sa ove strane. Kada sada gledam nakon svega, kada sam sve prošla, da prosto svaka muka vredi nekog uspeha. Dešavalo se da sam morala da ustanem u 6 ujutru ili u 5, da učim do 11-12, pa da se spremim da idem na posao, pa da se vratim, pa ponovo uveče da sednem da učim, pa onda vikendom da moram po ceo vikend da učim, moj muž ode recimo u šetnju, ode bavi se sportom, a ja sam morala da stvarno se posvetim tome. Daleko od toga da ja nisam imala slobodnog vremena, ali morala sam dosta vremena da posvetim nostrifikaciju. Sam proces nostrifikacije je veoma težak, mogu da kažem da je težak, ali isto tako individualan. Znači, svi smo mi različiti i svako problemu prilazi prosto na svoj način. Bilo je težak taj prvi test koji sam radila, jer se test sastojao iz opšte medicine i stomatologije. I to je stvarno bilo jedno gradivo, da kažemo, od 3-godišnjih naših studija. Što sam ja odjedno morala da sednem, polagala sam 2 dana po 6 sati, jedan test od po 300 pitanja.
i to je stvarno bilo onako, baš da kažem, obimno. Zato sam se spremala skoro godinu dana za taj prvi test. Mogu da kažem da sam bila jedan od pionira. Posle toga je došlo, mislim, eto, nažalost, Srbiju je toliko ljudi napustilo, ali ja imam još 6-7 koleginica iz Beograda ovde koje su došle i verujem da uz moju pomoć one jesu zapravo sve mnogo brže onda to završilo od mene. Neki su još uvijek u procesu završavanja, ali generalno sam ja bila ta, recimo da kažemo, prva koja je uspela da skupi sve te dokumente i da vidi kako sam proces protiče. I onda je mnogo lakše. Ja nisam zapravo imala nikoga od koga sam mogla prosto to da nasledim ili da mi neko taj put pokaže, već sam sama morala nekako za sve to da se izbori. Trenutno je u procesu donošenje zakona o priznavanju stranih kvalifikacija. To je zapravo jedan veliki pomak ako uopšte pričamo o celoj toj problematici priznavanja stranih diploma. Ta tema se nalazi u aktuelnom programu vlade. Od 2010. ja mislim postoji sekretarijat za integraciju, od pre dve godine je to poseban resor u ministarstvu. Zakon još uvijek nije donet, šta će se konkretno desiti, ja to zaista ne znam. I na kraju, Milice, da kažemo našim gledaocima koji su to koraci koje treba da naprave da bi kod vas mogli da se obrate za savjet. Pre svega, bitno je da osobe žive u Austriji, kao što sam prethodno pomenula, zato što jednostavno naši resursi ne dozvoljavaju da savjetujemo i turiste i buduće migrante. Druga stvar je obavezno zakazivanje termina. Trenutno je velika gužva, kolegi i koleginice su prebukirani, da kažem tako, na termine se čeka u zavisnosti o kom se centru radi. I druga stvar je na internetu, ja mislim da ćete vi obavestiti koje su internet stranice, mogu se naći puno informacije koje se tiču naseljavanja, ali i priznavanja diploma. Hoćete li se vratiti u Beograd? Beograd je zauvek moj dom i zauvek moj koren. Ne mogu da kažem, ja i dalje ne smatram da sam otišla. Moje deca će pričati srpski, moje deca će znati da čitaju na srpskom, ići će u srpsku školu u Briselu koja postoji, tako da taj deo kulture će zauvek biti i sa mnom. Ja i dalje imam porodicu u Srbiji, a imam i prvu firmu koju sam pokrenula pre 5 godina koja i dalje radi u Srbiji, tako da veze su neraskidive sa maticom. Pa ja to ne isključujem nikad. Međutim, moje sadašnje stanovište je poprilično čvrsto da treba ovdje u Beču ostati i pokušati ovdje da pustimo korijene. Pokušati pustiti korijene. Moj život je ovdje. Kažem, mislim da sam se uspešno integrisao u ovo društvo, tako da moj život i moji dalji planovi su naravno samo u Austriji, to jest u Beču. Niko od ovih ljudi koji su bili na promociji ne kaže vratit ću se. Čak ni vaše sagovornice iz filma ne kažu vratit će se. Hoćete li vi otići? Pa mislim da hoću ako dobijem priliku da radim neki pristojan posao. Kako ocenjujete taj trend odlazaka mladih, školovanih, obrazovanih ljudi iz Srbije? Pa mislim da je to strašno. Mislim da je to stvarno za samu državu jedan veliki neuspeh, a uspeh za sve ove zemlje gde mi dođemo, jer oni dobiju stvarno jednog doktora u koje nisu ni dinar uložili, već ja sam neko ko se školovao u račun države zapravo. Onda sam ovde došla i oni su dobili jednog stomatologa koji stvarno negdje studirao, završio se specijaliste za nešto. Mislim da država gubi mnogo, da stvarno mnogo gubi. Stelle gut ab, bis du gar nichts mehr spürst. Du weißt, ein Feuer geht aus. Wenn du mich schwörst und du weißt, dass du das alte Wunder spürst. Auch das größte Wunder geht. A društvo, da, društvo kad se vratimo ovde, bili nedelju dana ili bili 4 nedelje, tempo života će biti isti, našeg kada dođemo ovde. Kao na pokretnim traci smo, vratimo se kući umorni, ali punog srca. Zaista, smo sve njih videli. Jedna drugarica od mog supruga imala običaj da kaže, kad ćete ponovo da dođete, da se ovako opet okupimo? Mislim da je najvažnije da si okružen ljudima koji ti pružaju podršku i koji tebe razumeju. Kojima si ti, bez obzira na te tvoje neke uspehe u poslu ili tvoj izgled ili tvoje trenutno raspoloženje. Dakle, najvažnije je da imaš takve ljude oko sebe. To je suština života.